Peta knjiga Mojsijeva, glava 15. Svake sedme godine opraštaj, a opraštanje da biva ovako. Kome je ko dužan što neka oprosti što bi mogao tražiti od bližnjega svojega. Neka ne traži od bližnjega svojega i od brata svojega, jer je opraštanje Gospodnje oglašeno. Od tuđina traži, ali što bi imao u brata svojega, ono neka mu oprosti ruka tvoja, da ne bi bilo siromaha među vama. Jer će te obilno blagosloviti Gospod u zemlji koju ti Gospod Bog tvoj da u nasledstvo da je tvoja. Samo ako dobro zaslušaš glas Gospoda Boga svojega gledajući da činiš sve ove zapovesti koje ti ja zapovedam danas. Blagoslovit će te Gospod Bog tvoj kao što ti je kazao, te ćeš davati uzajam mnogim narodima, a ni od koga nećeš uzimati uzajam. I vladat ćeš mnogim narodima, a oni tobom neće vladati. Ako bude u tebe koji siromah između braće tvoje u kom mestu tvom, u zemlji tvojoj koju ti daje Gospod Bog tvoj, nemoj da ti se stvrdne srce tvoje i da stisneš ruku svoju bratu svojemu siromahu, nego otvori ruku svoju i pozajmi mu rado koliko mu god treba u potrebi njegovoj. Čuvaj se da ne bude kakvo nevaljalstvo u srcu tvom, pa da rečeš, blizu je sedma godina, godina oprosna. I da oko tvoje ne bude zlo prema bratu tvojemu siromahu, pa da mu ne daš, a on zato da vapije ka Gospodu nate i bude ti greh. Podaj mu i neka ne žali srce tvoje kad mu daš, jer će za tu stvar blagosloviti tebe Gospod Bog tvoj u svakom poslu tvom i u svemu što se prihvatiš rukom svojom. Jer neće biti bez siromaha u zemlji, zato ti zapovedam i kažem, otvaraj ruku svoju bratu svojemu, nevoljniku i siromahu svojemu u zemlji svojoj. Ako ti se proda brat tvoj, jevrejin ili jevrejka, neka ti služi 6 godina, a 7. godine otpusti ga od sebe slobodna. A kad ga otpustiš od sebe slobodna, nemoj ga otpustiti prazna. Daruj ga čim između stoke svoje, iz gumna svojega i iz kace svoje. Podaj mu čim te je blagoslovio Gospod Bog tvoj. I opominji se da si bio rob u zemlji Misirskoj i da te je izbavio Gospod Bog tvoj. Zato ti ja zapovedam ovo danas. Ako li ti reče, neću da idem od tebe, zato što te ljubi i dom tvoj, jer mu je dobro kod tebe, tada uzmi šilo i probuši mu uho na vratima i bit će ti sluga doveka. I sluškinji svojoj učini tako. Nemoj da ti bude teško kad ga otpuštaš od sebe slobodna, jer je dvojinom onoliko koliko najamnik zaslužio u tebe za 6 godina da bi te blagoslovio Gospod Bog tvoj u svemu što radiš. Sve prvence u stoci svojoj krupnoj i sitnoj što bude muško, posveti Gospodu Bogu svojemu. Ne radi na prvencu od krave svoje i ne striži prvenca od ovaca svojih. Pred Gospodom Bogom svojim jedi ih ti i porodica tvoja svake godine na mestu koje izabere Gospod. Ako li na njemu bude mana, ako bude hromo ili slepo, ili koja god zla mana bude na njemu, ne kolji ga Gospodu Bogu svojemu. U svom mestu pojedi ga i čist i nečist neka jede kao srnu jelena. Samo krvi od njega ne jedi, prolije na zemlju kao vodu.